Budi spreman za bubat, ja ću slikat. Jesi čuo? Nemoj ići naprijed. Evo pazi, od ovih smrika se zna rikoše 10. Biće paradižac. Izvukla se. Viš di sam. Dobro, sam tu. Ja da sam lepo mislio, ja bi se izvuka uzazi tamo. Jel se izvlači na noge? Vidi di gleda. Vidi di gleda. Čekaj, slikat ću. Porta! Bravo Flora, cura! Ej! Nadam je gadno! Bravo Darko! Ubijaj se u mater u njoj! Nisam prvi. Tu je, da. Da. Nije, dobro. Čekaj, ti da ruku. Bravo moj! Evo ga Flora! Flora!